Pa upravo mi u Centru za kontrolu i prevenciju bolesti pratimo oboljenja slična gripu od 40. kalendarske nedelje, odnosno od početka oktobra i početkom nove 2018. godine do treće kalendarske nedelje nismo beležili porast obolelih. Bila je registrovana već u Srbiji niska aktivnost virusa gripa i sporadična rasprostranjenost. Međutim, u četvrtoj nedelji već beležimo skoro dvostruki porast u odnosu na treću kalendarsku nedelju, da bi u petoj kalendarskoj nedelji, odnosno posle Svetog Save, negde krenuo naglo veliki broj registrovanih oboljenja sličnih gripu i to u svim uzrasnim grupama, čak u uzrasnoj grupi od 30 do 64 godina najviše i među starijima ima, ali i među školskom decom. U nedelji, skoro kad su prestali da idu u školu, na raspustu, znači veliki broj dece se javlja u školski dispanzer i skoro da su svi bili od gripa i akutnih respiratornih. Znači mi beležimo na osnovu podataka koje nam je dostavio Dom zdravlja Pirot, 2,5 puta veći broj obolelih od gripa, od oboljenja sličnih gripa, a to je grip u epidemiji, s obzirom da je na nacionalnom nivou zadata brojka koja je kao preepidemijska stopa incidence 120. U petoj kalendarskoj nedelji mi stopu incidence beležimo oko 470, što je definitivno epidemijski period i epidemija. Da li do sada ima potvrđenih slučajeva gripa ili ste slali nešto? Mi smo od početka nove godine baš slali u toj prvoj nedelji, bio je negativan, ali prošle nedelje smo uzorkovali od dva deteta uzrasta 15-16 godina i oba su pozitivna na tip B. Tip B. Rekli ste da je tip B malo blaži oblik gripa, što ne znači da se neće pojaviti i ove ostale vrste gripa. Pa u Srbiji cirkuliše i tip AH1 i AH3. Do sada na osnovu podataka koje dobijamo sa Torlaka je predominantan tip B. A vidjet ćemo, mi smo ove nedelje uzorkovali i od odraslih i od predškolskog, odnosno mlađeg uzrasta. Tako da ćemo slati u narednom periodu i ove naredne nedelje da vidimo da li cirkuliše još neki tip virusa. Za sada je tip B. Kada je u pitanju proglašenje epidemije, kakva je tu situacija? Pa i tu su se stvorili uslovi, ali na nivou Republike Srbije nije još niko prijavio veću, da kažem, prijavio epidemiju na području okruga. Mi imamo povećanje, ali možda ako se to još veći broj prijavi u narednoj nedelji, prijavimo epidemiju, što ništa značajno, to je više administrativno registrovanje za stručne krugove. Značajnije je ovako da grip vlada, da je i zvanično i nezvanično, mi znamo onaj broj koji se registruje. Na svakog tog jednog koji se javi zdravstvenoj službi dolazi bar još 5, 6 do 7 koji se ne jave zdravstvenoj službi, bilo unutar porodice, bilo u kolektivu, prosto brojke su na terenu sigurno veće i to je tu, grip je među nama, odnosno vlada u populaciji. Obično kad su deca van školskih klupa, obično to je njeno, međutim ove godine nije bila praksa. Da li očekujete možda neki još drastičniji porast kad sad deca krenu u školu 12. Pa prosto dobro je što je raspust baš 1. februara. Mi smo to tako zadnjih godina i konstatovali posle nekih godina, sezona. Grip krene u januaru, obično. Prošle godine je to bilo čak i nešto ranije. U prvoj i drugoj nedelji januara smo već imali povećan broj obolelih od gripa, tako da je to dobro što su deca na raspustu. Svakako smanjuju se ti kontakti i boravak u većim grupama. Ima i sada sigurno i odlazak u kafiće i sportski, jer tamo idu zdrava deca. Prosto oni koji su bolesni ostaju u kući, što svakako smanjuje kontakte i način mogućnost za širenje. Preporuke vaše? Pa kao i uvek preporuke, oboleli kući, izolacija, smanjiti kontakte i bez obzira što stalno ponavljamo tu
higijenu nosa i ustiju kada neko kije i kašlje, da kije i kašlje u maramicu. Još uvek to nije u praksi zaživelo. Retko ko možete videti da kije i kašlje u maramicu. Na taj način se kapljice šire u prostoriji gde je oboleli, gde kapljice prostorija se ispunjava i prenosi se na druge jako lako udisanjem. I prosto taj način, tu mnogo pričamo svaki put, ali ne možemo mnogo da utičemo, prosto takva je naša kultura, izbjegavanje poseta obolelima i posle trodnevne gripe, inače trodnevna groznica, znači temperatura do 38-39 sa bolovima u mišićima i zglobovima i posle 3 do 5 dana bi trebalo da se da nema više temperature, lice koje je obolelo, ukoliko se javi i produži temperatura više od 5 dana, da se misli na neke komplikacije, odnosno da se javlja lekaru i da proprati svoje stanje.